Ćao svima, javio sam se brže nego što sam mogao, pa da malo krenemo sa vicem po ovome vremenu paklenom, ili otići negde na bazen ili na Adu, malo se opustiti i odmoriti se od svega. Voli vas Velja puno sve, pa da krenemo s jednim interesantnim vicem. Ciga i ciganka imali zlatnu svadbu, 50 godina zlatne svadbe, i što je bilo specifično kod njih dvoje, nikad se nisu posvađali. Došla TV ekipa i ispituju Cigu, svaka čast, kako ste uspeli 50 godina da se ne posvađate, ispričajte nam tu priču. Kad će ti Ciga, pa 50 godina živimo sve kako treba, ja perem, peglam, čistim, spremam, maksimalno sam angažovan, nikad ženu nisam prevario, nikad nisam digao glas, maksimalno sam odan. I ispričat ću vam sada jednu interesantnu priču pre 50 godina kad smo se upoznali. Ja nju odvedem na jahanje, ja uzmem Mustanga, ona uzme ponija. Posle 5 minuta poni nju zbaci. Ona totalno mirna, prilazi poniju, pomazi ga, mili, ovo ti je prvi put. Posle 15 minuta poni nju opet zbaci. Ona ustaje mirna frapantno, prilazi mu, mili, ovo ti je drugi put. Posle pola sata poni nju zbaci, ona uzima pištolj i prosvira poniju mozak. Ja dolazim u splahiren, priđem joj, jao bre ženo bre, što bi tako divnu životinju, šta ti je ona smetala? Dolazi ona kod mene, pomazi me, kaže, mili, ovo ti je prvi put. Mili, mili, užas. Uživajte u nastavku dana, dragi moji, dragi moje. Voli vas Velja puno. Plivanje, zezanje, sunčanje, kvarcovanje. Ćao se.